braću i sestre, evo nalazimo se u Smederevu kod brata Nene u produkciji Klever da snimimo spot za pesmu Koren koja se tiče kosmeta. Odlučio sam se za Klever produkciju zato što je po meni jedna od boljih koje ja znam. Ja sam Miroslav Trifunović, a.k.a. mi je Čmok i bratija. Daćemo sve od sebe da ljudima dočaramo to što smo zamislili i da ovu ideju pretvorimo u nešto mnogo lepo. Urađen je spot za ovu pesmu, spot sam radio u Smederevu kod Nenada Ivkovića u Klever produkciji. Inače, momkom koji se bavi izradom spotova, reklama i tako dalje, profesionalan je u svom poslu. Prezadovoljan sam stvarno, čak šta više oduševljen kako je on to uradio, što će gledalci da vide, to je po meni nije moglo bolje.